E sad, one su stvarno slatke, što toliko krupno, a ukoliko smo krupno, ali dobro. One stvarno jesu slatke, slađe od mene svakako i zaslužuju krupniji kadar. Devojke iz grupe Harry Kane i to ove nove. Odnosno, nema više starih novih, one su sad Harry Kane i danas su moje gošće u Grand Magazine. Stvarno mi je zadovoljstvo s obzirom na energiju koju širite. Dugo nije bilo ovako pozitivno ovdje kod mene u studiju. Dobar dan i dobrodošli. Hvala na tako lepoj najavi. Dobro, ajde sad odmah da otkrijemo. Ti si mi rekla da si ovdje bila sa 12,5 godina, pa sad mi ovdje koji radimo godinama dođemo onako malo stari, jer si bilo u emisiji Neki novi klinci i evo te sad ponovo u ovom studiju. Pa kakav je osjećaj biti, a sad ovako dođeš pa predstavljaš nešto svoje ovako novo? Pa lepo je, zato što ranije sam dolazila ovdje da bi se borila, da bi uspjela nešto u mom životu, pogotovo u pevačkoj karijeri, a evo me sad ovdje sa njima, tako da vrlo sam ponosna i na sebe i na njih što smo uspjele sve ovo kolektivno, tako da mnogo lepo osjećaj. Dobro, ajde da na početku razrešimo onu jednu dilemu koja muči većinu mojih kolega i u ovako televizijskim emisijama, ali i na portalima. Sarino prezime. Yes. Da izgovorimo svi ovako i da ga konačno zapamtimo, a Sara neka kaže da znamo ove, evo, jednom za svagda, da naučimo tvoje prezime. Evo ovako, piše se K-O-U-R-O-U-M-A. A čita se Kuruma. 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 Da. Kuruma. Tako je, znači Kuruma. K-O-U-R-O-U-M-A. Kuruma. Kuruma. Da, tako. Idem, ali možemo ga pišemo i kao Kuruma? Ne. Ne. Zato što to onda nisam ja. To je neko znači, drugi. K-O-U-R-U-M-A. K-O-U-R-O-U-M-A. Ali se čita Kuruma. Kuruma. Da. Dobro, Sara Kuruma, zapamtili ste i od sad kolege, nećemo da ga pišemo, sad ćemo samo da ga izgovaramo, Kuruma. I rešili smo tu dilemu, ali kada ste vi u pitanju, povod svakako jeste i to što ste prošle na domaći izbor za pesmu Eurovizije i sad kažu, hoće li nas Harry Kane i treći put predstavljati na Euroviziji? Pa to bi bilo zaista divno, nama jeste velika želja da pobedimo, naravno kao i svim takmičarima, ali ipak idemo tamo da se pokažemo u što boljem svetlu, tek je početak naše karijere, imamo veliki put pred nama, ali opet zajedno sa našim timom smo nekako u dogovoru došli do toga da jesmo spremne i da zaista jedva čekamo da odemo i da se pokažemo što bolje. Nemate problem sa pevanjem uživo, to smo videli na nastupima. Problem sa tremom ste odavno rešile, s obzirom da je mnogo medija, to jest bile ste gosti mnogih medija, a na nastupima stvarno pravite haos i to kažu svi koji su bili na vašim nastupima. E pa hvala. Dobro, jeste zadovoljni stvarno kako je sve ovo zaživjelo, nove pesme, kako vas je publika prihvatila, jer je bilo mnogo teško doći na mesto koje su imale tri devojke pre vas i sad Harry Kane obično vezujemo za njih, ali ste dokazale da možete da nastavite tamo gdje su one stale. Jeste, mi smo zaista prezadovoljne uspehom koji smo postigle za tako kratak period. Generalno je bilo dosta predrasuda kako će to izgledati, ko će biti nove tri devojke koje će biti članice grupe Harry Kane, da li će biti dovoljno dobre. Međutim, eto, opravdale smo sva očekivanja, hvala Bogu, i mala mi je muva sletela na nogu. Opravdale smo sva očekivanja i stvarno smo presrećne zato što smo se trudile i dugo radile da bi tako zaista na kraju i bilo. Ova muva i dalje tu. Zato što se uklopila u sve ovo, pa mislim da je ovo kauč. Ja mislim da je ovo namerno neko uradio, s obzirom da svi znaju da se Sara plaši svih insekata, svih buba, svega onoga što leti i ganiše. Da, plašim se i ptica, ne mogu, znaš, ono lete koordinisano. Dobro, nadam se da ćete ostati do kraja emisije da neće biti najezde ovih buba. Nadamo se da neće, inače Sara odlazi. Dobro, ali kada krećete u nešto novo, okupili su vas, krećete da snimate pesme, imate novi tim saradnika za razliku od devojaka koje su bile pre vas, tu su neki novi saradnici. Ja sad treba pomenemo momka koji je radio pesmu Al Capone i od toga nekako i sve krenulo. Objavili ste singlove, ali ovaj Al Capone na početku zaživio, pa su onda i sve ostale pesme. Pa sve su došli u isto vreme. Da. Ali zato su i izbačeni i snimljeni u isto vreme, ali da, Slobodan Kuprešak je bio jedan čovjek koji je bio jedan od onih koji je nam napisao pesmu i
učinio što smo sad uspele, tako da zahvaljujemo se ovim putem njemu. Da. Dobro, a koliko je bitno, eto, vi ste unele novu energiju kao nove Harry Kane, koliko je bitno imati i nove saradnike da ne podsjećate na ono što su radile devojke ranije? Pa, bez obzira na to da li su isti ili različiti saradnici, nekako mi zračimo tom drugačijom energijom nego one, posebno na svoj način. I onda imamo tu mogućnost da damo i svoju ideju i da tu energiju predočimo u neki lep projekat. Pa onda tim jeste ostao isti i radit ćemo i dalje sa njima. Oni su radili naravno i sa starim Hurricane, ali eto, nekako ta naša energija je specifična. I onda i te pesme su se nekako skroz uklopile uz nas. Često čujemo da su Poljupci u zoru onako da je to pozitivna pesma koja je tera na ples, isto tako i Al Capone. Tako da nama je drago što se to nekako uklopilo, što se sve onako sjedinilo i što je nekako harmonija vlada u svemu tome. Dobro, Sara je svakako unela malo egzotike u Hurricane. Mnogo. I često dobiješ komplimente, odnosno sve dobijate komplimente pre svega za pevanje, ali tu onda ide i taj vizualni deo. Tebe često hvale zbog toga jer si potpuno drugačiji od svega onoga što smo videli kod nas na sceni. Pa dobro, znate, pa ne znam što da kažem, iskreno hvala svima, ali ne znam, meni je, ja se osjećam kao da se razlikuje. Možda to ovako vizualno izgleda, ali ja imam osjećaj kao da sam iste kao i one, tako da meni pa to... Pa isto si kao pa isto. Pa ne razlikuješ se sa ne, nama. Ne, ja čak nekad i zaboravim da jedna sam crna, koliko se družim sa belim ljudima, tako da, tako, ali kad me podsjete, onda kao, he, dobro, ali svakako jeste interesantno da neko... odlično govori srpski jezik. Nekako imamo te predrasude da tu postoji taj akcenat, pa ovo ono, ti pevaš ko naša. E pa ako bi mogla da kažem, evo, imate predrasude što se nje tiče, a iskreno bolje priča srpski nego ja. To hoću da tako kažem. Što i jeste. Dobro, ti imaš taj južnjački akcenat i toga ne treba da se odričeš. Pa imam, pogotovo što sam ceo život živjela u Francusku, tako da mi je onako malo težu i do padeže, ali radimo na tome. Dobro, znači, imamo ovako, ako ćemo po tome, ti mu onda dođeš ko Sanja. Sanja se ne odriče svog kruševačkog i to je to. Pa ja sam iz Kruševca i iz Niša, tako da sam nešto malo nešto pomešana, ali eto, jug, šta ću da... Dobro, ajde samo da se malo vratimo na tu aktualnu temu, to je ta Beovizija. Kažete, nemate neka velika očekivanja, dovoljno da se predstavi pesma, ali opet negde svi se takmiče sa željom da budu predstavnici Srbije i to je stvarno velika stvar. Pa mi imamo veliku želju i nije da sumnjamo u nas. Mi zaista verujemo, ali opet nije to primarno. Primarno je to da se stvarno pokažemo kao dobar trio, kao da predstavimo dobru pesmu, pošto to i jeste takmičenje pesama i izvođača tih pesama. Tako da pesma nam je interesantna, brza, specifična i nadamo se da će publika to prihvatiti na način na koji ćemo mi to da donesemo. A sad svako će moći da se pronađe na neki svoj način. Ali eto, svakako nam jeste velika želja da odemo na Euroviziju. Je se sprema tu neki spektakl s obzirom da je Eurovizija odavno postala mesto gde se osim pevanja traži i nešto više? Pa evo, možemo vam otkriti da smo čak i juče imali prvi sastanak u vezi toga i da smo baš počele pripreme i da vidimo šta ćemo da uradimo i da konkretno bude nešto što do sada nismo radile, jer nismo imale priliku to da pokažemo. Igranje vam nije strano, ali tako? Ne. Imamo časove plesanja, tako da to nije isključivo da imamo i plesanje i svega i svačega na sceni. Tako da nadamo se da će da ispunimo očekivanje i da ćemo maksimum što možemo da damo. Dobro, koliko puta ste čula ono što sam rekao na početku, da stvarno zračite nekom pozitivnom energijom i da gdje god se pojavite, svima izmamite osmijeh na lice. Svi, milion puta, znači svi. Jer mi imamo, znate kako, mi imamo mnogo višak energije. I onda nas tri kad se spojimo i dođemo sa viškom energije, nek možda to nekad i zasmeta, ali ljudima to prija. Jer uvijek je naš ono... A tužan sam, nervozan sam, ono mi se pojavimo, svi se smeju i nam isto bude još dodatna energija na sve to, ali nam prija. A na nastupima, stvarno vi ste, evo sad možemo da kažemo da je nekako došlo do smene generacija na estradi. Klinci su stvarno preuzeli estradu i pogotovo sa tim nekim novim zvukom, što je dokazalo i ovaj doček ispred Narodne skupštine. Pa jeste, pa dolazi eto smena generacija, što i nije toliko loše, zato što
ko će drugi nego mladi. Ako mladi menjaju, ali opet meni je drago što dolazi taj neki novi... novi talas, neke nove zanimljive muzike. Mi volimo da mešamo žanrove, pronalazimo se u svim žanrovima i nama zna da bude i tekako komplikovano da odaberemo jao šta ćemo sad, zato što volimo i zabavno i narodno i etno i pop i folk, znači sve što možete da zamislite. Sara čak zna i da repuje. Znači imamo svega, bukvalno svega. Dobro, ja vas očekujem kao modelsice na početku karijere, onako u narodnoj nošnji, sa nekim modernim narodnjakom. To smo i vaši učestvovali. Jel jeste? Pa što da ne, one su bile fenomenalne. Ali vidjet ćemo da budemo baš nešto novo. Baš nešto što je drugačije od onoga na što su ljudi navikli, a i svakako smo mlade i što Sara kaže, stvarno imamo višak energije. Mada da li postoji nešto što je zapravo višak energije? Taj višak negde mora da ode. Da, jest. Dobro, a kako se nosite sa popularnošću? To je nešto što je svakako došlo i ljudi vas prepoznaju... Pesme se vrte na YouTube-u, imate i milionske preglede, što znači da stvarno onako ste se izdvojile, tu su bube, ali sad kod tebe. Ali mi u njima veze neka je. Bolje mene nego tebe. Bolje kao i kad tom kauču, nema da ovog. Ja mislim da je ovo namjerno. Da, ona je sada čula da se ovdje nešto dešava i sad to će ona isto da vidi. Hoće malo da bude u kadru bube. I one osjećaju pozitivnu energiju, pa su rešile da izađu iz svih uglova ovdje. Neko stanu tamo gdje jesu. A što se tiče popularnosti, mi stvarno nemamo osjećaj. Koliko god to čudno zvučalo, stvarno nemamo taj neki osjećaj kao mi smo poznate, normalne smo, iste smo kao i svi. Jedino što volimo muziku i onda to pokazujemo, a ljudima se to eto svidjelo. Šta znam, na početku smo karijere, pa onako polako. Dobro, ali pojavite se negde, ljudi hoće da se slikaju s vama, pojavite se u tržnom centru, ne možete da ostanete više neprimećene kao što je nekad bilo. Imamo slučajeva gde nas jure deca da se slikaju sa nama, ljudi odrasli, znači apsolutno sve generacije, nije uopšte isključivo samo da je jedna, nego apsolutno svi i svi se baš obraduju kad nas vide, grle nas, ljube nas, što je nama baš prija i eto, još uvek delimo tu energiju i delit ćemo je koliko god se bavimo ovim poslom i eto, mnogo nam to prija i značinom, jer ipak to je onako da kažem zaključak apsolutno svega što radimo i ceo trud i ceo rad što radimo zajedno. Evo, sa popularnošću dolaze i razni problemi. Nekako to je ta druga strana medalje. Ne samo što se posla tiče, nego tu su i fanovi, tu su i oni koji vas proganjaju. Mnogi su proganjali mnoge sa estrade. Je li došlo do takvih stvari da vam šalju neprimerene poruke? S obzirom da ste još uvek mlade i kažete na početku, ja mislim da to nema čak veze, jer uvek ima onih koji hoće da dođu, da se malo približe nekom koga vide na TV-u. Uvijek će to postajati da ljudi, da kažem, bacaju negativne komentare ili imaju nešto da zamere, ali nama je bitno da u stvari se samo pokažemo u najboljem svetlu. Ne gledamo uopšte loše komentare jer toliko ima dobrih da nama samo vuče ta neka pozitivna energija i pokušavamo samo nju da nekako ispoljavamo na najboljem načinu što možemo. A i tu negativno pretvaramo u vreline. Dobro, a bilo onih koji su se družili sa vama i kažu, sad nemate vremena za mene, to je često kada se neko bavi javnim poslom, pa kao ono, prijatelji kritikuju non stop si ovo, a do juče si imao vremena za mene. Pa razumeju, prijatelji, svakako oni su tu da nas podrže i uvijek će biti tu za nas kada god bude trebalo. Tako je, pa svesni su toga, tu su od početka, oni koji su tu od početka bit će valjda i do kraja. Tako da nema, stvarno podržavaju nas, a i generalno nismo imali nijednu neprijatnu situaciju. Da se nadovežem na vaše pitanje, stvarno nijednu neprijatnu situaciju. Za sad, hvala Bogu, sve onako pozitivno i lepo. Da li mi to, eto, privlačimo tu pozitivnu energiju, pa onako kako zračiš, tako privlačiš. Kada se, evo, sprema taj nastup za festival, to će biti onako prvo takmičenje, ako izuzmemo tebi sad neke nove klince i još neka takmičenja, to će biti onako veliko. Šta kažete na tu tremu? Jel razmišljate o tome i uopšte koliko postoji ta kreativna trema gdje god se pojavite? Mi jedva čekamo da se... Da, mi jedva čekamo, ali pozitivno, da. Pozitivno uvek postoji. To je u stvari ono što nas motiviše i vuče da budemo što bolje i jače. Nema ništa negativno. Imamo jak tim ljudi iza nas koji nas bodri, podržava, daje nam svu snagu ovog sveta da budemo što bolje i imamo jednu drugu i...
Mislim da je to u stvari najveća podrška što smo tri još, što smo tri devojke. Ali ne, samo pozitivna trema, ali zahvaljujući njoj nadamo se da će sve to biti onako kako treba. Dobro, tri devojke i to je ono pitanje koje su vam često postavljali još na preskonferenciji kad ste promovisale pesme, tad je već bilo, kako se slažete, kako izdržavate, s obzirom da bilo je mnogih natpisa za prethodne devojke, te slagale su se, te nisu, te ovo je bilo u medijima. Vas tri stvarno delujete, sad vidim da i u šminkenici, delujete stvarno kao prijateljice. Pa jesmo, da. Mi se slažemo kao sestri, družimo se kao prijateljice, mi smo konstantno zajedno i kad možemo da ne budemo, mi smo zajedno. Tako da se... Da, što sad da znaš što nismo slepljene. Inače, da, nismo te, uvek malo pre prokomentarisala, znači... I kad možemo da ne budemo, uvek smo slepljene, znači... Ne znam, načisto su se spojile naše energije od prvog dana. I jeste da smo na početku sve bile onako skeptične, malo da li će da se slažemo ili ne, ali od prvog dana je to bilo to i po horoskopskim znakovima i po apsolutno svemu i evo kako smo danas, znači ovako. Imamo. Čekaj, sad vam je čudno vam je što ne sedite sve tri zajedno. Da. Ja sam navikla da budem sve sa njima i nekako mi je neprijatno. Mi se stvarno ne odvajamo. Imamo primer, imamo kombi koji je stvarno veliki. Znači, veliki je kombi. Ne, nas tri smo zajedno, guramo se u jednom redu, ali spavamo jedno na drugoj i ne odvajamo se. Da, imamo dva reda, mislim, tri reda. Znači, imamo mesta, nego mi smo slepljeni, spavamo onako slepljeni i sve. Svaka može da ima svoj prostor, ali ne, mi delimo jedan. Dobro, a na nastupima krenule su ti nastupi po regionu, idete kombijem, preživljavate, to jest proživljavate nešto što malo ko od pevača proživljava na taj način. Uglavnom je to ono kao ode u same na nastup, ali vas tri zajedno i tu je znači ono energija, druženje, šala. Mislim da je to možda i najbolji način da nešto opstane kada ste uključene i priključene jedna na drugu. Tako jeste. Veliki tim ljudi ide na naše nastupe. Zajedno sa nama imamo našeg vozača, imamo Nemanju ili našeg menadžera i naravno Anju, DJ. Tako da ekipa je ogromna, uvek je pozitivna energija sa nama, nikada nije dosadno. Vozimo se, šalimo se, pevamo, igramo igrice. Pa tu ima svega i svačega. U suštini sve pozitivno, onako... Stignemo i ne osjećaš se sam, nikada nisi sam, uvek imaš nekog s kim možeš da popričaš, ako se ima neki problem, uvek je tu neko da pomogne, tako da stvarno tim nam je ogroman i mi smo svi kao velika porodica. Da. A osjećamo se kad putujemo kao neka poslovna ekskurzija. Imamo karte, igramo Uno, gledamo film, odradimo nastup, završimo, sednemo, popričamo kako je bilo, popet igramo Uno. Da, pa se vozimo do nekog vodopada, pa sednemo da jedemo. Pa nas onda mole, kad ćete da stanete da pričate, ajde malo sad stanite. I onda mi odemo da jedemo i samo... I onda kažu, e to vam je kad vas tri nahranite, tada samo ćutite. Kada žena ćuti, samo kada jede. Dobro, a kada ste, bavite se javnim poslom, koliko toga sad ima, imam više kilograma, neću da jedem ovo, pa onda kad se pogledate u gledalo niste zadovoljne, s obzirom da ste žena, s obzirom da ste mlade, a vama ne treba ni estetska hirurgija, ne treba vam ništa dovoljno da izađete, ali opet, kao i svaka žena što kaže, kad stane ispred ogledala, nije zadovoljna. Pa naravno u ovom poslu, pogotovo u ovom poslu, pošto je vrlo, da kažem, viđen, iako sebe volimo, uvek je onako, da kažem, taj problem s kilažom ili da uvek treba nekako lepo da se izgleda, jer to najviše ljudi očekuju od nas. Iako, evo, ima mnogo verovatnoća da kad nas sretnete ne budemo ni našminkane, ni lepo obučene, nego po trenerkama i onako pidžamama. Ali eto, to je takav posao i naravno prihvatamo ga i sa manama i sa vrlinama, tako da ako treba i 3 kg da se skinu da bi to bilo kako treba, eto, bit će ako je to zadatak. Dobro, što se tiče garderobe i stila koji sad furate, to je potpuno drugačije od onoga što smo videli. Znači, vi ste dokaz kako treba da se oblače devojke od 20 godina, da to nije ono estradno, jer mnoge devojke zastrane u tome, pogotovo devojke od 20 godina kad se pojavljaju u medijima, zastrane u tome i uglavnom sve to mora da bude provokativno. Vi ste elegantno, scenski, a opet onako ima tog malo seksepila koji se traži kada se bavimo. Hvala. Mi se trudimo, želimo da nosimo tu neku pozitivnu poruku, da
devojke, pogotovo u našim godinama, treba da ispolje tu prirodnu lepotu, zato što je svako lep i poseban na svoj način i kroz taj neki stil možeš da ispolješ sebe kakav zapravo jesi, ali na neki normalan i lep damski način. Sad, eto, to je neka poruka koju mi želimo da šaljemo, da budemo uvek prizemne, normalne, bez obzira na to što smo u javnom poslu i što su sve oči uprte u nas, što se kaže, ali eto, može. Mene je mama naučila jednu mnogo lepu poruku: dama je uvek u modi. Ja mislim da svaka devojka treba time da se vodi. Dama zaista uvek jeste u modi. I ne mora da se pokaže ni dekolte, ni nešto preterano da bi to bilo i seksipilno, i lepo, i urbano, i generalno lepo, lepo za oko. Prijatno za videti, tako da kažem. A jeste svesne da ste onako uzor i uopšte model kako treba da se ponaša devojka u 20-im i da nekako, evo, devojke koje vas prate, pre svega imate tu žensku publiku, koje vas prate, mogu da vide sve ovo što si ti rekla, ali da nekako je vaša uloga u tome da se možda formira novo viđenje devojaka koje se bave javnim poslom. Pa mi bi htele, mi smo to već nekoliko puta navele po intervjuima, da bi htela da se ljudi prihvate kakvi jesu, da ne mora uvijek da bude vulgarno lepo i da može bilo kakav stil da bude lep na svoj način i da svako može da bude svoj i da ne treba da uzima nešto što je tuđe ili da proba da kopira nekog, nego da bude prirodan i eto sveden i lep i pristojan i da sve to može da bude sve što je navela Jovana. Jeste. A sad, za druge strane, popularnost nosi i interesovanje medija za vaš privatni život i to ste uspele da sačuvate. Ne piše se mnogo o tome i to je opet nešto što se ne dešava tako često na domaćoj estradi. Pa nema šta toliko da se priča. Mi, najveći nam je fokus, kao što i jeste, nije da mi to sad nešto izmišljamo ovo, ono. Nama je najveći fokus trenutno na karijeri. Sad, pre svega, imamo još veći fokus na Beoviziji, faktički, i pesma za Euroviziju. Tako da nemamo ni vremena za naš privatan život, stalno smo zajedno i nekada ne bi previše što smo zajedno, ali šta, volimo to što radimo, tako da eto, ne smeta nam. Dobro, a to interesovanje, to će svakako sa godinama biti sve veće. Šta mislite o tome da se na taj način danas gradi karijera i da ti skandali, uopšte sve to doprinosi popularnosti, a vidim da to vas trenutno ne zanima i nadam se da će ostati tako, što kažem, sve pohvale za sve ovo kako vodite karijeru, evo, u ovih prethodnih nekoliko meseci, ali ste se svakako izdvojile. Ostaće tako. Da, ne bi mi da se bavimo skandalima, baš bi da naš privatan život ostane privatan, s obzirom da smo mi rešili da se bavimo javnim poslom, ne ljudi koji su oko nas. Tako da, evo, što se nas tiče, ja mislim da pričam u ime nas tri, da to će biti baš sa strane, da nikad neće biti na vedu, to možda jednog dana za 20 godina, ali za sada nam uopšte to nije prioritet, samo da se bavimo poslom našim i da delimo ljubav za muziku sa vama, sa publikom, između nas i sa celim našim timom. Zapravimo što veće zvukove i neki novi zvuk i uradimo nešto što ćemo da se istaknemo. Dobro, ali stvarno ste se istakle. Mnogi vam nisu prognozirali na početku. Bilo je teško ući u čitavu priču koja se zove Harry Kane, ali svakako, evo, pesme govore, vaša energija, to se opet vraća na početak. Napravile ste dobar posao. Hvala. Hvala vam puno, pre svega. A nekako sve te kockice moraju da se poklope i da sve zvezde na nebu budu u tom trenutku baš na pravom mestu, pravo vreme i da se taj trud stvarno na kraju isplati. Kod nas je bio taj slučaj, bez obzira na to što su ljudi dosta sumnjali u nas, imali su dosta velika očekivanja, baš zbog prethodnih devojaka. Nama to nije bila neka velika presija, jeste odgovornost svakako, zato što je to veliki brend i velika firma koja ima mnogo ljudi u sebi, ali eto, publika nas je prihvatila takve kakve jesmo i stvarno želimo da ostanemo takve kakve jesmo i da širimo pozitivnu poruku, da pokažemo da
i pevači i generalno ljudi bilo koje sfere, radne sfere, mogu da budu prijatni i pozitivni prema svima i da šire pozitivnu energiju. Mi smo radosne koga god da vidimo, koga god da upoznamo i to ne forsiramo, nego stvarno tako i osjećamo. I ako je neko dobar prema nama, mi smo 300 puta bolje prema njemu. Dobro, pominjate taj novi zvuk koji je, jel će to biti premijera na Beoviziji tog novog nekog zvuka? Sad. Samo nam to otkrijte, ne moramo ništa da znamo. Vidjet ćete. Znamo kako se zove pesma. Zumi, zimi, zami. To znamo. Da. Znači, a što se tiče zvuka, najavljujete nešto novo. Ne smemo ništa dobro. Samo nešto novo. Pa svakako da je nešto brzo. I nešto novo. Svakako da je nešto novo. Skladu sa našom energijom. Toliko možemo vam reći. Znate, naša energija uskladuje sa njom. Evo, ti trenutno osjećaš, ali pokušamo i preko kamera da dočaramo ljudima. Valjda će da primete našu energiju. Tako da, eto. Biće. U ovom sklopu ćemo. Biće. E sad, meni je zadovoljstvo bilo što ste bile danas ovde i što ste bile moji gosti. Kao što si ti rekla, ja osjećam. Nadam se da će to publika osjetiti i žiri koji će glasati, jer nekako to je i najbitnije, da prođete dalje, a sa druge strane, iako ne prođete, bilo je slučajeva da su pesme koje nisu prošle i tokom istorije ovog domaćeg izbora bile mnogo veći hitovi nego one koje su otišle i predstavljale Srbiju. Hvala vam puno na tako divnim rečima, zaista. Onako, evo, i vi ste nam uneli pozitivnu energiju. Nadamo se, ne samo mi vama, nego i vi ste nama i stvarno vam hvala na tome. Ali mi jedva čekamo, eto, baš smo onako radosne, srećne. I svakako, na kraju je bitno biti moralni pobednik. Tako da, svakako ćemo biti ponosne na nas. Zato što smo nekako, eto, svesne na taj rad koji ulažemo. Pa šta bude, šta Bog da, dao je, ali, eto, mi smo svakako srećne. Hvala vam na ovom času samopouzdanja, pozitivne energije i nekog drugog viđenja estrade. Stvarno, znači, prošlo je na toj Sofiji je sedelo mnogo pevača koji imaju hitove, ali niko nije imao taj način razmišljanja kao što vi imate. Mi se zabavljamo i radimo ono što volimo. Hvala vam još jednom. Za kraj, mislim da je to najveći hit od sve ove tri pesme, to je Poljupci u zoru, je li tako? Tako je. Ima 20 miliona pregleda. Samo? Biće ih još. Biće još. Samo. Za dva meseca. Šta za dva meseca? 20 miliona pregleda. Pa to kažem, znači samo 20 miliona. Pa nama je to divno. Za prvi projekat je i previše, ali daj će Bog da ide još gore. Hvala vam još jednom, sigurno će ići gore. Evo sad, uživajte za sve one koji nisu čule, mislim da među ovih 6,5 miliona u Srbiji sigurno nema nikog ko nije čuo pesmu Poljupci u zoru. Uživajte stvarno u pozitivnoj energiji koju šalje grupa Hurricane.